Gospodine Tomiću, uvek kad ovako gledam četvrtkom trening, ja se pripremam, da tako kažem, za izazov, pravi izazov kad razgovaram sa vama. I sad ću citirati jedan stih, iznenadit ću vas. Smej se i kada bi plakati hteo. U sportu nema. Mislim da smo uradili jednu fantastičnu stvar. Ja kad smo se čuli pre nekoliko dana da dam intervju za vaš radio, sam rekao da sam jako lepo spavao i da sam rekao da sam spavao kao dete iz jednog prostog razloga, jer mislim da sam uradio zajedno sa ovom ekipom, sa ovim momcima, jedan dobar posao, fudbalski posao, da smo učinili sve da Radnički ima prepoznatljiv način igranja, da ima dobar tim, da se bavimo fudbalom onoliko koliko nam je naravno bilo dozvoljeno, to mora se kaže, jer to je tako jednostavno bilo u ovoj polusezoni. I onda kada sve uradite i kada je ono što je bilo do vas napravite, nemate za čim da žalite, jer ste nemoćni da bilo šta više učinite. Tako da nosim jedno veliko zadovoljstvo da smo probudili fudbalski Piro, da smo uradili dobre fudbalske stvari. Nažalost, bila je i ta bodovna prednost velika. Pitanje je koliko je sve, ajde, možda i to je objektivno bilo, ali da je bilo malo više nekih fudbalskih stvari, možda bi mi ovog trenutka mogli da se radujemo, ali nemamo za čim da žalimo. Da, da razdvojimo ono, apsolutno, ne dovodi se u pitanje vaša stručnost, ni dobro postavljen tim, ni dobar rad, sve se to, međutim, šta je moja muka, da tako kažem, i dilema, a to je da u ovakvoj fudbalskoj Srbiji to ne može da dođe do kraja, do izražaja, i to je ta muka sa kojom živimo do ove utakmice. Ja sam došao posle nekoliko godina, ja nisam dosta dugo godine radio u srpskom fudbalu i mislio sam da sam završio sa srpskim fudbalom, došao sam na nagovor prijatelja. Vi imate emociju kada je Pirot u pitanju. Naravno. I želeo sam da sve nešto što čovjek radi u životu, sve skloni u stranu i da proba u jednom fudbalskom gradu u kom ja sam i igrao i bio trener u dva navrata, da se ovaj centar vrati fudbalu, jer on mislim da zaslužuje to. Da ne pričamo zbog čega. Tradicije, uslova, mnogo, mnogo lepih stvari. Tako da sam na taj nagovor i prihvatio da se apsolutno profesionalno posvetim ovom delu posla i tim je više žao što mislim da smo zaista mnogo tih predradnji lepih napravili i onda kad sve to napravite, ovo je šteta što se ne rezultira do kraja ulaskom u viši rang takmičanja, jer mislim da je tu apsolutno mesto ovom klubu. Nadam se da ovaj klub i grad će imati snagu da istraju u ovoj bici fudbalskoj i da ovo je samo jedan kamičak u vremenu i trenutku u kom mi postojimo i biti sa jednog kluba, kažem da klub i grad imaju istrpljenja i vremena i snage da istraju na putu koji je dobar, koji je fudbalski i da to na kraju pobedi. Evo još jedne potvrde svega ovoga što ste rekli. Ja sam dugo u svemu ovome, ne pamtim skoro da je radio imao toliko poziva, da je bilo toliko interesovanja, da je tolika želja Piroćanaca da se fudbalski revanšira ekipi koja u nedelju dolazi, neću da govorim o njoj apsolutno, i da se na takav način koliko toliko namiri neka pravda. Ma naravno da mi uvek ulazimo, kao svaku utakmicu ćemo ući da sa dužnim respektom prema svakom rivalu, pa i ekipi koja nam dolazi ovde, ali naravno sa željom da je poštujemo do određene granice, a onda se pripremamo naravno da pobedimo. I to je suština fudbala i fudbalske igre i tako ćemo se ponašati, bar ćemo se ponašati dok ja budem trener. A ovim drugim faktorima na koje čovjek ne može da utiče, jednostavno ne vredi pričati, ne trošiti energiju. Mi smo dosta i tu energije trošili i bavili se nekim perifernim stvarima, da, koje su odnosili i energiju i snagu. Tako da pokušat ćemo sve da uradimo da ovu takmičarsku sezonu završimo na najbolji mogući način. Kako situacija što se tima tiče, imali nekih problema ili ćete u ovaj meč koji možda trebalo da bude i meč prvenstva, ali nažalost neće biti, da li ćete moći računati na one koje želite? Naravno, ima dosta problema kada je psihologija u pitanju, jer je praktično za nas takmičarska sezona, ova polusezona ili takmičarska sezona,
negde na neki način završen tim prošlonedeljnim remijem. Ne u tom nekom pežurativnom i negativnom smislu, da, nego jednostavno je to psihologija da ova ekipa 7-8 utakmica već nema svoj mir, nema svoju stabilnost i sad pogotovo kada nemate mogućnost da se borite za to što smo dali, ali na kraju kada čovjek smo mora nemogućeni za na kraju, pa dobro, na kraju čovjek mora bude sportsmen, tim mora da se digne iznad svega toga i da odigra tu utakmicu onoliko koliko može ovog trenutka i da taj svoj pobednički mentalitet i pobedu na svakoj utakmici proba da zabeleži na ovoj utakmici.